Super Boys di Pegart Studio. Nije važno s kim se budiš i čije usne pijan ljubiš. Kazna ti je da me sanjaš i kad me nema da poludiš. Nije važno s kim si noćas bio, kad bi sutra svaku ostavio, da bi sa mnom ostario, love moj. Koliko je prošlo od kada si ti? 7 godina. Jos, koliko imaš sad godina? Još malo 16. Prevedite nas sa što pričate vas. Pa ona je pevala u Zvezdicama, ali tada je bila, brate, ono, pikavac, mislim, ovolicka je bila, gledaj sad vidim devojku ispred sebe. Pa, ali se ništa nije promenilo, i dalje si vrcava, i dalje voliš istu muziku, što je potpuno okej. Okay. Super si bila večeras, zadovoljna sam, jako. Hvala. Tako. Meni je taj kompletan utisak koji sam ja video sada bio savršen, tako da bravo, bravo, bravo. Ja moram pohvaliti, niko do sad nije ništa rekao za ove prateće vokale, bravo i za vas. Dobro, ali oni su kuke, vidiš, oni su stare kuke. Super ste, super. I to ovako kompletno stvarno lepo zvuči. Mi se ne takmiči koliko sam ja shvatila. Da, takmičić. Ja da ti kažem, evo vidiš, kad neko izabere pesmu za sebe, ti si pravi primer da si izabrala pravu pesmu za sebe. 100% sam sigurna da će se ti baviti ovim poslom. Ja vidim da ti to jako voliš i vidim da na sceni uživaš i pokušavaš da preneseš tu energiju koju zaista imaš u sebi i koju vidim da se trudiš da to preneseš na ljude, da ih uveseliš, tako da sam 100% sigurna da ćeš ti da se baviš ovim poslom. Super si, super izgledaš. Mislim, malo 15 godina, malo smanji to mrckanje. Malo. Nekako, još si mi, kad kažem 15 godina, još mi nekako deluješ kao dete, ali na sceni kad te vidim deluješ baš onako kao neka žena jaka. Kao Nale... Da, kao Nataša Bekvalac već da si. Tako da, super si otpevala i super, sve je to super. Hvala puno.